smo u još jednom druženju u okviru emisije Uz jutarnju kafu. I danas je utorak. Odmah ću vam reći ko nam danas dolazi u goste. Prvo nam dolazi zaista gospodin koji se zove Rade Panić. Sad kad bih vam rekao šta je sve Rade Panić, nećete mi verovati. Prvotimac KK Sinđelić u košarci, naravno 2 godine za redu najbolji strelac. Pa u fudbalu prvotimac FK Sinđelić, FK Jagodina. U malom fudbalu 2007. godine najbolji strelac. Član asocijacije praktičnih strelaca. Treće mesto u ekipnom takmičenju disciplina pištolj, precizno gađanje. Instruktor za službeni pištolj CZ99, nosilac crnog pojasa u karateu, dobitnik plakete Karate Saveza Srbije za podsticaj, razvoj i unapređenje karate sporta u školama, majstor judoa, majstorsko zvanje džujicu prvi dan, onda u atletici nagrada krosa RTS 2007-2008. godine, fitness i bodybuilding, e to nam je tema za danas, dakle o tome ćemo posebno pričati, dakle drugo mesto na svetu, 7 puta za redom učesnik svetskih prvenstava, vicešampion Srbije, bronza na međunarodnom takmičenju kategorije do 80 kg, znači moja kategorija. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, gospodin Rade Panić, čudo, svetsko čudo, dakle, ili jednom reči supermen, ako to tako može da se kaže. A posle toga, od 11 sati nam dolazi glavni i odgovorni urednik lista nedeljnika Ilustrovna politika, takođe supermen, gospodin Saša Gajović. Nemojte Gajević da vas čuje slučajno. 30 godina sam ga zvao Gajević, a sad sam naučio da se zove Saša Gajović. Dakle, dolazi i donosi najnovije izdanje Ilustrovane politike. E sad, što se tiče novina, odmah ćemo da prelistamo mi ove neke koje su ovde na ovom stolu. Dakle, Informer kaže, Rodić, ne dirajte Dačića, mi smo saveznici. Dakle, to su počele takve priče. Ono što je važno i što je meni strašno važno, i malo kasnije ćemo pogledati i taj prilog naše informativne redakcije, probijen tunel u Savincu 25. avgusta, otvaranje autoputa od Ljiga do Čačka. Dakle, koridori Srbije punom parom nestaju, tamo se sve praši. Dakle, stotine radnika na terenu zaista se žure da ispune sve ono što su obećali, mnogo su obećali, boga mi, uskoro bi trebalo da imamo kompletan taj autoput u oba pravca kad je koridor 10 u pitanju i koridor 11 naravno tamo ka Crnoj Gori, da se ova Srbija konačno preporodi, da dobije tu žilu kucavicu, odnosno nekoliko tih žila kucavica i da krenemo punom parom zaista u nešto što se zove evropski standard i evropska budućnost. Dobro, onda da vidimo šta kaže Kurir. Kurir kaže svašta nešto. Ministre, je li ovo od plate? Pa se proziva ministar Stefanović za neku kuću. Oh! Marija, nije ti mesto u Narodnom pozorištu, misli se na Mariju Šerifović, a još je ovde na slici i Gorica Popović. To sve ako želite da čitate Kurir, onda vas to vas čeka. E, dobro, da idemo dalje. Novosti. Dobitak na kladionici još uvijek bez poraza, umjesto Interpola našog atentatora. Dakle, i naravno probijen tunel kod Savinac kod Takova. To takođe meni jedna mnogo lepa vest. U plejadi ovih ružnih, ovo je jedna zaista lepa, izuzetna vest, to se sve juče događalo. I da vidimo šta kaže danas. Danas nema, u danas se nije otvorio nikakav tunel, to nije važno, jel tako, ali su neke druge stvari važne, pa ćete vi, ukoliko ste druge stvari koje su takođe strašno važne, da kupite danas, pa ćete da se lepo informišete. Pre svega, tunel, tako je, bravo. Evo, gospodin Nušije, ja isto mislim da je to prava stvar za početak. Naša informativna redakcija je bila na, odnosno predstavnici naše informativne redakcije su bili na licu mesta i doneli su i izmontirali prilog koji se baš tako zove tunel, pa da pogledamo šta taj prilog kaže. Nakon 2,5 godine probijanjem desne tunelske cevi, završeni su radovi na probijanju tunela Savinac. Deonica Ljig-Preljina sada je kompletno povezana jer je svih 5 tunela probijano.
Na svim tunelima Golubac, Veliki Kik, Savinac, Šaran i Brđani trenutno se radi sekundarna i kolovozna konstrukcija. Samo 4 kilometara nedostaje da ova deonica bude u potpunosti asfaltirana, u što se uverio premijer zajedno sa ministarkom saobraćaja Zoranom Mihajlović i ambasadorom Azerbejdžana Elderom Hasanovim, ali i novinarima koji su prvi imali priliku da se provozaju, a potom i prošetaju novim autoputem. Putevi znači ljudi, a ljudi znače poslovi, to znači život. I nove fabrike, bolje imanja. Ovde gde je više stoke bilo u 19. nego na kraju 20. veka. I znače nove veze, nove komunikacije i ponavljam to, novi život. Zato što mi na smrt više nemamo pravo. I nemamo pravo na ratove niti na greške koje će plaćati deca, oni koji dolaze posle nas. A najmanje prava imamo na tapkanje i stajanje u mestu. Na nepomeranje i na nemenjanje i sebe i Srbije. Posebno je značajno, kaže Vučić, što na ovoj deonici ima čak 66 mostova, a to je sve delo naših firmi. Idemo dalje. Od Čačka do Požege, od Požege ka Boljaru, ostaje nam da završimo još Ljig, Lajkovac, da završimo još Ub, Obrenovac i Obrenovac, Určin. I to ćemo da završavamo veoma brzo i brže nego što su mnogi predvideli. Završavat ćemo i Grdelicu na jugu i Sićevo na istoku, završavat ćemo i Novi Sad, Šabac. Na trasi je predviđena izgradnja dve petlje, Takovo Preljina i tri odmorišta. Rok za završetak radova je 25. avgust ove godine. 25. avgust ove godine, dakle, a kada, rekoh, kada je koridor 10 u pitanju, ja mislim da je to negde 2016. kraj neke deonice, a boga mi kompletno, ja mislim, do marta 2017. čini mi se da ne grešim dušu, ali to je sve ovako, ljudi moji, godinu dana, ne isplati nam se da raskitimo jelku, reče jedno od moje dece. Dakle, kažu, a što da to radimo, evo, kad se okrenemo oko sebe, a ono već dolazi nova godina. I onda se kaže ne isplati da se to radi. Pa kad tako gledamo na stvari, to je sve strašno brzo i neće proći puno vremena, a mi ćemo zaista moći da sednemo u auto i da negde krenemo, recimo od Beograda, put Grčke, sve autoputem, našim autoputevima, pa ili put Dimitrovgrada, odnosno Sofije, odnosno Bugarske, takođe sve našim autoputevima, sve čestitke svima koji rade u ovom trenutku i koji grade, jer tu su zaista jedno veliko gradilište i svaka čast koridorima Srbije. Ja moram ovako javno da ih pohvalim, jer oni zaista to zaslužuju. Evo, videli ste, i sad ima tu mnogo tih deonica, ali i da najavim da će nam uskoro vrlo brzo doći u goste i gospodin Dmitar Đurović, direktor koridora Srbije, da nam u jednoj kompletnoj emisiji, znači u jednoj dvočasovnoj emisiji, kaže sve tačno kako izgleda sada priča kada su koridori Srbije u pitanju, kakvi su planovi, odnosno šta je sve urađeno, a urađeno je mnogo, i šta je sve pred nama, odnosno pred njima, da završe, da bi mi mogli konačno da sednemo u taj auto i da to bude zaista jedna velika svečanost u Srbiji. Zamislite, od stvari, vidjet ćete kako su to slike, da vam ja to ne pričam, ja sam gledao i ostao sam fasciniran. Sve su neke slike gore iz vazduha, vijuga autoput kroz Srbiju. Ne možete da verujete kako to fenomenalno izgleda. Voleo bih da uzmete učešće tada kad to bude bila priča i da kažete svoje utiske. Mnogo nam je to važno, meni je to mnogo važno. A važno mi je takođe da vidim kakva je situacija u ovom trenutku na beogradskim pijacama. Zašto? Zato što postoje ta vagodišnja doba, kako sam ih ja to nekako podelio. Ne četiri, nego dva. Jedno je paradajzovo godišnje doba, ono je nekako tinje i sada, ali pravi zamah od maja meseca, tamo juna, pa sve tamo negde do oktobra, novembra. I drugo godišnje doba se zove pomorandžino godišnje doba, citrusno, kako god hoćete, kada su, evo sad ovo južno voće, mandarine, pomorandže, limuni i tako dalje. I poruči si po neka banana, to vam je tako. Dakle, nar je skup, to neću ni da kažem, ali da vidimo šta je naša koleginica Violetica Praščević snimila. Pijaca je kao i uvek spremna za kupce, a evo šta kažu prodavci na zemunskoj pijaci. Kako ide prodaja? Loše. Hladno, zima, nema narod para, loše. Kakve su cene? Pa, cene su solidne, što može biti najniže. Koliko je suvo voće? Pa, suvo voće, sve je na minimalcu. Grožđe? 400 dinara. Suve šljive? 300,
250, sve jedno što nam ima oči. Porast je od 1000 do 650 dinara? Pa da, ali to je nešto malo izabrano, polutka, to je, držim ga na 1000, ali teško kupuju, to je vrlo, vrlo malo se proda. Domaća jaja? Domaća jaja, 15-16 dinara. Je li ovo Ren ovde? Da. Pa je cena? Pa i on, kako da vam kažem, ide kilogram oko 300 dinara. A ovako na manje količine? Manje, pa 50-60-80, kako koje. Puna tezga luka? Da, puna tezga. Odakle? Iz Leskovca. 70 dinara? Da, 70 dinara, malo je poskočilo zbog ovih hladnoći tako. Crni 70, beli? Beli je na kilo 500 dinara, a na komad je 30 dinara. Kako ga najčešće kupuju? Na komad, pošto je kilo ipak malo skuplje i tako. A i nije potreba za ovako, recimo, na komad je... Efikasnije? Kasnije, da. Suvih paprika još ima? Ima koliko hoćete. Od 120 do 160? Da, od 120 do 160, sve zavisi od veličine. Iz Leskovca? Iz Leskovca, naravno. 10 komada u paketu imate, u svakom paketu ima 10 komada. Odakle je pasulj? Pasulj isto iz Leskovca, sve. Ova roba je kompletno leskovačka. To su dole tri vrste? Da, tri vrste. Imate beli, imate za prebranac, šareni, naravno za čorbasti pasulj, ovaj žuti, roze, rozalija, tako ga zove. Cena? Imate 220, 250 i 280. Jeste zadovoljni prodajom? Pa nisam, da vam kažem iskreno. Ljudi, slaba je platežna moć ljudi. Tako da kupuju, ali to sve u manjim količinama, pa se onda malo i cenkam i tako. Ovo je bio kratak izveštaj. Vidimo se sa neke nove pijace uskoro. Pozdrav Neši. Hvala puno. Dakle, ja sam zaista oduševljen ovim pozivima koji mi stižu od naše koleginice. A i vi biste, ajde molim vas, budi iskreno, ruku na srce, tako, ko ne bi bio srećan da dobije ovakve pozdravi i to rano ujutro. A sada, Boga mi, dobar dan. Poštovanje. Gospodin o kome sam vam pričao, gospodin Rade Panić, dakle, iz Jagodine nam stiže. I meni je mnogo drago. Kako je Jagodine ovih dana? U Jagodini je prelepo svih dana u zadnjih 10 godina, znači... Kakav lokal patriota. Čist grad, posvećen sportu. Jeste? Znači da predsednik dosta... Palma posvećuje dosta sportistima i sportu, tako da je... Si gledao ove emisije u Jagodini? Ja sam je gledao redovno, znači već puno za 3 godine. Tako, toliko i postojimo, pa dobro. Da. Kafica se pije se, ne vidim ja od ovih priznanja ovde, da li imamo kafu? Imamo. Pa dobro, danas ćemo pričati, ovih dana inače pričamo o sportu, a imamo, boga mi, dobrih razloga što toliko pričamo o sportu. Te su nam vaterpolisti osvojili prvenstvo Evrope, te je ovaj Novak Đoković našao pa zašao. Plaču bre ovi rasplače, žao mi već Federera, mislim, i Nadala. Pa grcaju ko male bebe, užasno bre. Pa evo, Marije se zaplako zbog žene koja je trudna, ali i pretporođena. Ali to je dobro. Pa kako da nije, hvala Bogu. Mislim, to svi razumemo, ajde. Ali nekako se dogodi da se ako rasplaču kad ih Novak malo ovako isprisliša. A Novak našao pa zašao, milosti nema i tako dalje. A znate da smo mi predvideli to pre mesec dana ispred hotela Moskve kad smo u premotavanju pričali o vaterpolistima i o Novaku Đokoviću? Upravo sam sad teo nisam u stvari imao vremena da nađem taj detalj iz tog premotavanja, ali moram da kažem našim gledalcima ove emisije uz jutarnju kafu, hoćeš ti da ispričaš kako je došlo do susreta? Da, ja sam vas video i sa vašim snimateljem i prišli smo jedan drugom ispred hotela Moskve, tu sam pio kaficu i video sam vas i onda ste vi mene pitali nešto u vezi Novaka Đokovića, vaterpolista. Baš tada? Da, baš tog dana. I onda smo počeli neku priču o sportu, o novoj godini, pošto je bilo prednovogodišnje slavlje.
prednogodišnje pripreme za slavlje nove godine i onda smo dotakli temu bodybuildinga i tako smo stupili u kontakt. Tako sam ja rekao onda, gospodine Rade, ako sve to tako, onda smo naravno video na internetu i na Google, izguglali smo što kažu i onda sam ostao fasciniran, dakle zaista, ne znam odakle da krenem. Ovo što piše ovde, da je pola tačno, da je pola jeste, onda bi to već bio fenomen. Međutim, ovo sve što ja protiv, od fudbala preko streljaštva, vi ste profesor fizičke kulture, počeo bi sa tim. Znači, ajmo da krenemo. Moj ceo život je sport. Ja sam od 12. godine profesionalno u sportu, znači u trenažnom ciklusu. Završio sam fakultet za fizičku kulturu, diplomirao kod profesora Zorana Ćirkovića na borilačkim sportovima, koji su mi bile i ljubav pre toga i posle toga. Ostvario, znači, majstorska zvanja u nekoliko disciplina, karate, u judo, u jiu-jitsu, instruktor sam u jiu-jitsu i instruktor u karateu za borilačke sportove i to radim u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u Policijskoj upravi u Jagodini. Je tako? Tako je. Ima razumevanje za takvu vrstu bavljenja sportom? Da, pa da oni ne izlaze u susret, znači bilo bi jako teško jer je bodybuilding u zadnjih 20 godina moja ljubav najveća. Pričat ćemo posebno Rade o bodybuildingu. Mene više zanima kako je došao u detinjstvu do te veze, ko su bili uzori možda, ili kako je došlo do toga da se na taj strastveni način, da tako kažem, okreneš sportu? Pa da, meni je majka profesor ruskog, međutim, u selima je to bilo drugačije pre. Mnogi nastavnici, profesori su predavali kao nastavnici i to više predmeta. Tako da je ona predavala i fizičko, koje sam ja u to vreme zavoleo. Znači, od mame? Od mame je praktično krenulo. Bravo. I onda, u to vreme, ajde tako da kažem, nije bilo toliko teško baviti se sportom. Današnji klinci, odnosno njihovi roditelji, moraju da odvajaju, boga mi, neke pare. I stalno ovde agitujemo i stalno se ovde borimo, baš u ovoj emisiji, da se nešto učini. Evo, juče je bio tu generalni sekretar Olimpijskog komiteta Srbije, Đorđe Višacki, pa pre toga su bili neki ljudi takođe, gradski sekretar za sport, Slavko Gak i mnogi, mnogi, mnogi drugi, sa kojima gledamo, gospodin Kočić takođe iz iste priče, i gledamo da nekako što više učinimo, i oni se trude što više da učine, da olakšaju roditeljima da mogu da to nekako deci svoje priušte. Da, što se tiče financija, jeste stvarno teško. Znači, tada nije bilo. Nije bilo teško zato što je postojalo društvo koje je bilo organizovano. Sada je to dosta privatizovano. Mnogo se pojavilo trenera, da ne kažem nestručnih, i oni otvaraju svoje škole. Znači, ko ima novac može da otvori i onda kreće se u tu priču. To traje kratko. Znači, ko je zainteresovan. Kako da roditelji znaju, ajde to da krenemo praktično, kako roditelji mogu da znaju šta jeste, šta nije, šta je pravo, šta nije? Otvaraju se, kažete, razne škole, tako je, razne priče, i onda šta mučeni roditelji, kako da znaju, kad su lajce, recimo, kaže, ajde kad je baš bodybuilding u pitanju, kako? Pa eto, pogledajte čoveka i onda vidjet ćete da li je na sebi nešto uradio, pa onda vidite da li može i na nekom... Znači, niko neće verovati ako otvori školu za bodybuilding. Ili možda hoće? Pa, vama veruju zato što ste vi jedan od najboljih ovde u Srbiji i šire, znači, voditelja. Meni je čast što sam u vašoj emisiji. Je tako, hvala. Da, to je neki vrh moje karijere, zato što je sportska karijera jedno, ali prezentacija na jednom mediju ovako koje ste vi voditelj, urednik, je još značajnija, znači baš u vezi ovoga što možemo danas da pričamo. Pa ja sam zaista bio oduševljen idejom da pričamo, jer ako je neko sve ovo postigao u sportu i toliko svestrano orijentisan i talentovan, pa onda naravno da zaslužuje jednu ovakvu priču. I nekako mi se čini da ništa nije slučajno, i to što smo se sreli kod hotela Moskva, tamo prolaze zaista hiljade i hiljade ljudi i nekako uvek dođe do nekih interesantnih kontakta, da tako kažem. Ovo je bila izuzetno interesantna priča, ali mi ćemo danas da uz ovu kaficu malo se dotaknemo različitih tih nekih perioda. Pa ajmo da krenemo možda, kako je to krenulo? Nije odmah krenulo sa bodybuildingom, tako? Pre 40 godina sam krenuo, znači moja karijera, sportska karijera, trenažna karijera je tačno 40 godina ove godine. Znači, idemo ovako, da računam ja, jok. Od 12. godine, ja sad imam 52 godine, da.
Ljudi moji, jel vam treba nešto još da pričamo? Pogledajte čovjeku kako izgleda, 52 godine ima. Mi smo vršnjaci. Sad će Nuši da se smije. Dakle, pogledajte kako čovjek izgleda u 50. Da li je to moguće, da, zaista? Pa to... Sve je na mjestu, sve je zategnuto. Sve je kako treba. Ajmo da krenemo onda, ajmo da krenemo. Šta, koji je to prvi sport koji je... Pa prvi... Koji je donao prve uspehe? Koji je donao prve uspehe? Pa bila je košarka. U to vreme je bila košarka, znači sa 12 godina sam bio sa specijalnim pregledom, savezni rang je bio, znači ja sam najmlađi učesnik... U Sinđeliću, da? U Sinđeliću. To je u Jagodini? To je u jednom selu pored Jagodine, selo se zove Vojska. Vojska? Da. Dobro. Osnovan je klub i ja sam bio najmlađi učesnik uopšte od tog ranga do najvišeg nivoa saveznih takmičenja. U prvom timu, naravno. Ne pričamo o nižim kategorijama, jer u to vreme čak i nije bilo nižih kategorija pionira, kadeta, da bi se to selektiralo. Dve godine sam bio najbolji strelac, onda me Jagodina angažovala. Međutim, pošto sam ja više voleo fudbal, prešao sam na fudbal za fudbalski klub. To je priča koju često čujemo. Znači, trčanje za loptom, ali fudbalica, to je nekako bilo na male goliće. Da, da, na velike, ovo je bilo veliki fudbal, da, a kasnije je bilo i na male goliće. Evo sad se događa futsal u Beogradu. Futsal, to je ono što mi nekad zvali mali golići, sad se zove zvanično futsal. I mi smo dozvali, ajmo na male goli. Mi se podelimo, kako bilo ono? Podelimo se, pa onda... Ali to su bile utakmice koje su okupljile po 200-300 ljudi kod mene ispred zgrade, jer smo se toliko krvili i toliko smo igrali kao da nam glava zavisi od toga. I ja ne znam gde je sada taj entuzijazam kod ovih naših današnjih futbolera. Mislim na reprezentativne fudbalere, ne mislim na ove klince što su osvojili svetsko prvenstvo. Dobro, i onda tako ide ta priča. Dakle, otkrili smo košarku pa smo otkrili fudbal. Fudbal, da. Fudbal ja sam igrao isto za Sinđelić iz Vojske, 3 godine. I Boga mi piše ovde za Jagodinu. Za Jagodinu sam igrao 30 godina. 30 godina? Da. Da, do 44. kada sam doživio jednu tešku povredu i onda sam se preorijentisao samo na bodybuilding. Što je možda bilo i doprinelo... Čekaj, polako, imamo tu borilačka. Čekaj. Jer za vreme bavljenja fudbalom, pretpostavljam da je bilo logično da čovjek savlada i borilačke vestine. Da. Jer kad gledamo fudbal, to ti je sve... Borenje sa nečim... Borilačke vestine najžešće, mislim, ono, najgrublje, da tako... Kao ono cage rage, mislim, nevjerovatno. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Odakle vi zovete? Iz Beograda, pozdrav nešto za vas i za gosta. Vrlo kratak ću biti. Pitali ste se pre 2-3 minuta kako reći roditeljima koji je to sport najbolji i najdelotvorniji. To je? Pa razni su sportovi dobri. Međutim, nijedan sport kojim se bavimo vrhunski nije zdrav. Naravno, tu ne mislim na golf, ne mislim na streljaštvo, tu mislim na sportove poput fudbala, košarke, bodybuildinga i tako dalje. Znači, sva ekstremna izlaganja organizma sportu, celodnevna, poludnevna, dugogodišnja i tako dalje, štete mnogo i srcu i krvotoku i tako dalje. A pogotovo, izvinjavam se vašem gostu, pogotovo njegov sport nije zdrav. Nije zdrav? Hvala vam, nije zdrav ni malo. Hvala vam i prijatelj. Pa dosta bolešivo deluje. Pa, molim vas. Da sad ne ulazimo dalje u raspravu, nije zdravi u redu. 52 godine čovjek ima, izgleda ko puška. Pa, to vi mislite, to vi mislite. Pa ja vidim. Samo izgleda, ništa drugo. A u stvari on je krhk, jedan klecavi starac. Samo izgleda, verujte. Hvala vam, prijatelj. Jedan klecavi, hvala, imate sobstveno mišljenje, ja poštujem to, ja se samo malo šalim. Jer sve mi liči gospodin Rade Panić, samo ne na klecavog starca mi ne liči nikako. Ali dobro, to je opet pa moje mišljenje. Da, ali ja mogu samo da se uključim. Naravno. Ja nisam samo bodybuilder, znači bodybuilding je samo pratio moj razvoj sportski. Znači, ja sam... Nisi na ekstremno izlaganje sporta, da, ja se šalim, upravo je skroz, da. Što jeste, u profesionalnom sportu je dosta to naporno i svi treninzi su jako naporni. Naravno što sad, ono što smo rekli, znači, to je potpuni profesionalizam. Posvećenost mora da bude maksimalna, znači... Žao mi je što čovjek ode, ali mogli smo još malo da polemišemo, ali evo ovako, ja se samo malo šalim, da, ovog utorka, ali u principu ste, generalno ste u pravu, bitan je taj rekreativni sport, bitno je bavljenje sportom, to svi se slažemo. Naravno. A to da će neko posle da bude profesionalac ili neće, to je već stvar lične odluke i nekog talenta, verovatno. Jeste. I odluke i roditelja. Upornosti. Tako je. Pa sad, on se rizikuje, bilo je mnogo drastičnih slučajeva na
na terenima, pogotovo u fudbalu. Jeste. Svi smo svedoci toga, ali tu se sad čačkamo jednu temu koja je vrlo kompleksna. Znači sad to je stvari zdravstva i načina i lekara i sportskih društava i sistema. I suđenja i sad da ne veoma kompleksno je, ali je on potpuno u pravu što se tiče profesionalizma, jer svaki profesionalizam u sportu povlači više od dva treninga dnevno. Dva. Što nije naravno, nije, za organizam je veliki stres. Međutim, ja tako funkcionišem jedno 40-ak godina, priča. Tako da... Ali meni je tako što su se ljudi umešali, naravno. Što se gospodin umešao. Ne mogu, upravo ste, ja ne mogu da zaboravim onu scenu kada su Nadal i Đoković igrali neko finale. Toliko su se bili strpli da su jedan na drugom se ovako, naslonili se jedan od drugog, nisu mogli ni glavu da podignu koliko su bili na ivici svešćivanja od iscrpljenosti. Na toj temperaturi. Čak je bilo i onih propratnih efekata i tako da je nije prijatno da se o tome pričamo. Ali u pravu ste, ekstremno iscrpljivanje, dakle, gledamo to skoro svakodnevno na terenu. Ali ne samo u sportu, u kulturi. Znamo koliko glumci glume, znamo koliko ljudi su na laptopovima. A to što gube vi, to je drugo. Tu sam ja spadam u tu felu. Ajmo sada da pogledamo jedan prilog. Ja bih volio da pogledamo jednu reportažu to je broj 6 ako imamo, to bi bilo lepo, to je IBFF, je li tako? Jeste. Prvenstvo sveta u Italiji i jedna jako lepa reportažica, pa da je pogledamo da bismo malo shvatili čime se sve to naš današnji gost bavio i na koji način. Broj 6. Krem svetskog bodybuildinga bio je proteklog vikende u Italiji, gde je svoju veštinu pokazalo oko 150 takmičara u 16 kategorija. Agilni Panić je ponovo bio na visini zadatka i zaokružio svoju blistavu karijeru svetskom titulom koja je bila njegov životni san. Ono što sam sanjao 38 godina u svojoj sportskoj karijeri, ostvario sam u Tarantu na ovom svetskom prvenstvu. Postao sam šampion sveta i sad trenutno se nalazim na vrhu sveta. Kako je uopšte to bilo na takmičenju i kako ste uopšte zadovoljni vašim nastupom? Pa ja sam bio u vrhunskoj formi, znači posle ovih svih prethodnih takmičenja na kojima sam podizao formu na svoj viši nivo. Za ovo takmičenje sam spremao više od 7 godina, znači uzastopno, tako da sam tempirao formu baš za ovo italijansko takmičenje Mister Univerzum. Postao sam Mister Univerzum, svetski prvak, svetski šampion, ostvario svoj životni cilj i nadam se da će nebo biti dostižno i u narednom periodu. S obzirom da ste svetski prvak, kakvi su planovi u narednom periodu? Pre svega želim da se zahvalim federaciji na čelu sa Predragom Miloševićem i Sašom Dimitrijevićem, koja me je omogućila da nastupam na ovom takmičenju. Naši planovi kao reprezentacije su daleko veći nego ovo, znači postoji tu još dosta međunarodnih takmičenja, ali moj trenutni cilj je da se odmorim dobro i da se spremim za narednu godinu, da budem u još boljoj formi, da teško da se postigne veći rezultat od ovoga, ali da postignem bar ovoliko koliko sam do sada uspeo. Veliki uspeh, pratilo su i veliko odricanje, stalni trening. U svakom slučaju trening, odricanje, ishrana. Ja bih se ovom prilikom zahvalio i Skupštini opštine grada na čelu sa predsednikom Draganom Markovićem Palmom, od koga sam dobio zastavu grada Jagodine i ime grada Jagodine se čulo u dalekoj Italiji, znači 1800 km smo putovali, proneo sam ime grada, ime naše države Srbije i svoje lično ime. Kako biste ocenili srpski bodybuilding u nekim svetskim okvirima posle ovog uspeha? Da, posle ovog uspeha, pošto smo bili malobrojna reprezentacija, ali uzeli smo tri prva mesta, tri svetska prvaka imamo, sa svih strana su pljuštale pohvale, izuzetno su svi zadovoljni našom formom, našim odnosom prema takmičenju i našim prisustvom tamo na samom takmičenju, znači sve pohvale od svih reprezentacija iz cijelog sveta. Svetsku titulu upornog Panića pratila su i brojna odricanja i velika posvećenost bodybuildingu kao jednom od atraktivnih sportova. Jednom od atraktivnih sportova o kojima se gotovo ništa ne zna i ja mislim da je ovo neka naša prilika sada ovde da malo tu nepravdu ispratimo. U tom smislu pričat ćemo o tome, o podršci tog tipa medija, ali pre toga neko se javlja, mislim, iz Topole. Halo? Halo, izvolite. Ako ste tu još uvek. Topola je bila na liniji, ali Topola nije imala strpljenja, pa je Topola prekinula vezu. Mnogo velika odricanja,
zaista veliko angažovanje i veliki uspesi. Čuh tri svetska prvaka. Gde je tu štampa? Gde je tu televizija? Znam, ja sam neke stvari skinuo sa interneta, ali nisam ni ja sam znao dok li smo u tom smislu dogurali, dok li ste vi dogurali vaše neke kolege. Zašto je to tako? Zašto to nije toliko popularizovano kao neki drugi? Jer nije profitabilno? Šta nije tu? Šta nije u redu? Pa, šta znam, verovatno nije profitabilno za medije, totalno neinteresantno, jer je mali broj učesnika. Znači, na tim takmičenjima se odazove samo učesnici koji učestvuju, malo je publike, znači, uglavnom su to samo oni treneri, ljubitelji bodybuildinga, znači, a to je i kod nas malo. Ali što se tiče teretana, kod nas ima puno teretana, ali malo takmičara, jer... A ima puno onih koji se bave fitnessom, jesu. Ali nema puno takmičara. Nema puno takmičara, znači... Pa što? Naš... Pa zato što je veliko dricanje, znači ovo je praktično način života, jer filozofija. Morate da pratite 5-6 obroka dnevno. Svako ko radi u poslu, znači mora ili da nosi sa sobom obroke, da može da jede na svaka 2-3 sata, da unosi određene količine ugljenih hidrata, proteina, vlaknastih materija, povrća i vode, znači na svaka 2-3 sata, inače sve ostalo je, nije rentabilno, znači to je način života. Šta vam je u rodu dr. Kana Giffinger? Šala. Šala. Ja sam na sličnom jednom režimu, to se zove hrono ishrana, je vrlo je dobra i korisna i ovaj čovjek može da se preporodi. Ubrzava se metabolizam. Ja se preporađam u ovom trenutku. Da, svaka čast. Da, znate, ne samo ja, već mnogi. Ali sad se malo šalimo, malo zbilja. Dakle, ajmo da pogledamo ovaj, kako to izgledalo, recimo, na jedno takmičenje. Piše ovde Srbijan Open Šabac. Možemo li da pogledamo to ili ćemo da pogledamo Jagodinu? Bolje Jagodinu. Jagodinu. Četiri, gotovo, pala je odluka, broj Jagodina, četiri. Jagodina, moj grad. Jagodina, grad gospodina Panića, pa da probam kako izgleda to samo ovaj takmičenje. Možete da krenete, da gledamo te slike. Ovo je gospodin Panić, verovali ti vi to meni ili ne. Ovo je jedna devojka koja pomaže, to asistentka. Moja čerka. Čerka? Koja me prati na svim takmičenjima. Stvarno? Da, Elena. Elena se zove, bravo. Je li ona ponosna na svog tatu? Jeste. Jeste, jel? Rade, kad je bilo? Ovo je bilo 2013. Pre dve godine. Jedan od najboljih nastupa. Čućemo sad, cijela publika je ustala da pozdravi ovo. Da... Jer to je neka vrsta show programa, kako vidim. Ja napravim uvek show program. Znači, to je, neko ne radi tako, ali uz muziku od 2 minuta može da se napravi svašta. Koliko traje nastup? Nastup traje između minut i po do 2 minuta, znači, ali... Ovo je jedan show koji ja za gledaoce... Ovo su otpisani. Ovo su pa niste ovaj da otpisani. Ovo je povratak otpisani. Povratak? Ja sam se tada vratio. Da, oni su mislili da ću da budem otpisan. Ovo je ćerkica sa strane. Ja nisam dobro video, malo mi je daleko, ali svaka čast. Koliko ona ima sada? Ona je sad 7. razred. 7. razred. Da, 2002. godište je, ima 14. godinu sada. I se ona bavi sportom? Ona se trenutno ne bavi ne sportom, da, tata. Ali je bila... Ne bila da, malo... tata, evo, ovo kao Đoković bacamo da, u Da, ovo publiku. Bacamo kačkete, majice. Ja, svaka čast. Koje sam skupljao, kačkete sam imao dve. I sad kako to ide? Jel tu postoji komisija, žiri, sudije? Ko procenjuje ko je tu najbolji, ko nije najbolji? Da. Sudijska petorka, šestorka, sedmorka, znači zavisi od takmičenja do takmičenja elitnih prethodnih bildera koji trenutno nisu aktivni. Oni su, koji su položili za sertifikat za suđenje i oni odlučuju o tome, o mišićnoj masi, definiciji, simetriji tela. Gde se skidaju ove figure, ove pozicije, čuveni oni, evo? Da, brutalna poza ili mišićava. Je tako? I još nekoliko poza. Znači, ovo je neka... Tada se dođe do toga da se dobro vide valjda mišići, određene grupacije, jel? Sve ono što vi najbolje možete da pokažete se prezentuje u tih 2 minuta. Pošto imamo u početku obaveznih 7 poza, znači na ovom uporednoj liniji svih takmičara. Ova majica ne... Evo, čućemo publiku sad. Čujemo ovacije, dakle, čujemo ovacije. To... Ali dobro, to je domaći teren. Ovo kao Đoković, ljubimo.
Dobro, meni je ovo sve strašno simpatično. Javite se, recite mi da li ste i kada ste posljednji put imali priliku da vidite ovako nešto. Meni je strašno drago da o tome pričam, međutim još neke stvari su tu strašno važne. Bavljenje streljaštvom, pa onda kros, pa majstor judoa, pa kako stići sve to, mislim, jer jedno isključuje drugo ili ne isključuje drugo, jer može to sve zajedno pa, da se... Pa sad ću da vam kažem, pošto ja dugo nisam se odlučivo za jedan sport, da sam se možda ranije odlučio, možda bi ranije nešto postigao više od ovoga, znači ja sam relativno kasno postao svetski šampion, znači pre 2014. tačno sa 50 godina, s tim što ja nisam bio u veteranima, nego u seniorskoj konkurenciji, u kategoriji, da, u kategoriji koja imam 180 cm, do 80 kg sam morao da imam. Znači sve iznad toga je nova kategorija, znači ja sam postigao u toj kategoriji u kojoj sam ja nastupao u seniorskoj konkurenciji. Znači svi su ili mlađi od mene dosta ili su nešto, znači 25 godina su otprilike mlađi od mene. Koliko bodybuildera ima u Srbiji? Pa znate kako, koji se profesionalno bave? Pa da, profesionalno. Pa eto između 100-150. Ne više? Da, da, i 50-ak devojaka, znači eto najviše 200, ali to je u roku od par godina, znači u toku jedne godine nastupa najviše 30-40 bildera u toku jedne godine. Dobro, recite mi sad iskreno, ste vi jak čovjek? Pa to je sve relativno, znači ne, ja sam... Pitam vas sad ovako, da li je to ovaj, baš snaga ili je to više ovako mišići za izložbu? Znači... Iskreno, da. Iskreno... ko zna da radi, znači može i sa malim kilažama da se postigne nivo mišića, tonus mišića, veoma dobar. A postoje ljudi koji se bave sportovima snage, oni su zaista jaki, dobro. Znači oni mogu da podižu tone i tone. S tim što, eto kažem, znači mi radimo po serijama, po broju ponavljanja, što je bitno za mišić, da bi mišić napredovao i uz adekvatnu ishranu, opet ponavljam, uz adekvatnu ishranu, znači bez ishrane, svi mi možemo da vežbamo, ali ako ne pratimo adekvatnom ishranom... Šta znači adekvatna? Adekvatna ishrana znači unos ugljenih hidrata pre treninga, posle treninga, unos proteina, unos povrća, vlaknastih materija, znači zbog metabolizma, mora da prati određenu kilažu. Praktično sve je, jedan bodybuilder mora da bude sebi i nutricionista, i kuvar, i da sprema obroke, i da konzumira to 5-6 puta, rekao sam vam, znači zavisi koliko puta može. Znači uvijek mora da se to izbalansira da bi moglo da se metabolizam ubrza i da ima adekvatan uticaj na mišiće. Jel ima neka crna lista kad su namirnice u pitanju? Šta naravno, ne sme? Naravno. Šta? Naravno. Pa ne sme slatko, šećer, so, brašno, mast, sarma. Sarma? Podvarak. A da. Svinjsko meso, znači sve ne to. Svinjeti. Ne sme. A što? Pa šta fali? Dođe. Mala pečena gica, ne može. Može, ko se ne takmiči, uvek može. Pa dobro, ne, pitam ja za vas. Pa za takmičara znači, ne bi masno, trebalo. Znači, masno, slatko, gica, šećer, so. Pa evo ja ću da vam kažem, ja sam 7 godina na toj dijeti. Znači, ne strogoj, ali u takmičenju stroga dijeta. A 7 godina sam, znači, na izbalansiranoj ishrani. Potpunih 7 godina. Znači, evo, zadnji sam. Evo, sudeći po ovome, čovjek ima 52 godine, javno je rekao i ovako izgleda svaka čast. Dobro, ovaj, kako reaguje ženski svet na ovaj, pojavu jednog bodybuildera? Pa, to je sad sve relativno... Ne mislim na ovdje na ulici, nego ono kad su priredbe. Kad su takmičenja, aha. Pa znate šta, mi smo kolege, tu između nas je... Jel ima li koji se ovako sede, ovako i slade? Profesionalni odnos, da. Razgale se onako. Pa pretpostavljam da ima jer svi dođu tu da vide ono što je najbolje, znači što može mišić da se prezentuje, znači da se prezentuje figura, svi da se prezentuje, da, mišići koji se vide. Zasmeja me nuši. Nuši. Dakle, ne ljutite se, gospodine Paniću, što mi malo gledamo to iz jednog ugla. Slobodno. Ovako, malo slobodnijeg. Ne slobodnijeg, nego nekako nama je to sve, meni je to sve strašno simpatično. Pretpostavljam i našim gledalcima. Da, meni je drago što je razgovor spontan, jer ne volim usiljene razgovore sa
sa pitanjima koji su već unapred određene. Znači, nismo, mi ne jako, nismo. Ja samo ovdje imam ovaj, ispred da. Sebe ovo ovaj, i volio bih da pogledam još malo kako to izgleda, ili, već kad smo tu, je tako? Pa dobro, jedan od nastupa koji sam video, to je ovaj, broj 5, gde ima i ta muzika Pukni Zoro. I sad ćemo malo da pričamo o tom nekom spoju. To mi nekako liči na jedno totalno osmišljavanje jednog nastupa, sa željom da se postignu određeni efekti. E pa da pogledamo broj 5, to nismo pogledali, uz komentar odavde iz studija, da vidimo kako izgleda nastup našeg Radeta Panića. Šta je ovo? Je to upravo? Jagodina Open 2014. godina, nedelju dana pre svetskog šampionata. Aha, to je dođemo kao neka priprema. Priprema, ovo je bilo jedno... Au, vidio! Ovo je sa zastavom Jagodine koju mi je poklonio Dragan Marković Palma. To je ta zastava? To je ta zastava Jagodine, grada Jagodine. Samo Lugovice, e tako. Gospodine Paniću, sami birate ovu, ovo je kao strelac, šta? Da, jeste. I toliko godina truda, toliko sati vežbanja zarad dva minuta ovog nastupa, je tako, prezentacije. Jeste. A stvarno izgleda kao da... To sad ovo što vidimo, ta bronzana boja, to postoje neke... Da, posebna boja. Kako izgleda ta priprema? Aha. Ja mogu da pričam do kraja? Da, slušamo, da. Znači, u toku... Kad znamo kad nastupamo, znači jedno sat vremena pre toga se presvlačimo i počinjemo mazanje tom bojom, kremom, koja se utrljava u organizam, u mišiće, u kožu. Međutim, pošto je ona se brzo upija, može za jedno 20 minuta da ponovimo. Da? A gde nabavljate to? Pa to se kupuje, to se nabavlja znači preko naših... Spolja, da? Da, može i kod nas, ima je. Da, stvarno fascinantno izgleda. Dakle, mnogo godina vežbanja, da? Znate kako, ovo je u Jagodini, a u Jagodini je meni najteže da nastupam pred svojom publikom, jer ja tu nikad ne želim da razočaram nekog. A opasni su Jagodinci. Da. A Jagodinke? Posebno, da. I šta kažu Jagodinci kad žele ovo? Jer navijaju. A čujemo da navijaju? Pa evo, čujemo, stvarno, uvek sam imao podršku, zato što sam uvek bio u dobroj formi. A stvarno fascinantno. Međutim, nije to, ovaj, nekako mi se čini da tu isto postoji neka granica ukusa i neukusa. Gledali smo one ljude koji se toliko, ajde tako kažem, narodski napumpaju, prepumpaju, da to postane već malo kontraproduktivno. I čini mi se i za njih same, da. A boga mi i za one koji to gledaju. Pa da, oni ruke, ono, ruka kao moja noga, mislim, ono strašno. Jel da, ima to? Jeste. Vi ste nekako to postigli neki sklad u celom. Ja sam neka sportska građa, otprilike, eto, pošto sam dugo u sportu, ili, znači, meni je želja da budem u toj kategoriji koja je, jasno mi je više to, sportska, znači, nego što je bodybuilderska. I sad meni, sad ostaje samo da mi bude žao što naši mediji ne prate to na pravi način. Izuzetak jeste svet sporta. Dakle, ja sad njih pohvaljujem. Vidite, nisam uvek ljut kad je RTS u pitanju. Oni su napravili jednu reportažu, predlažem da je sada pogledamo. Broj 2 je u pitanju i da vidimo kako je to zabeleženo. Znači, taj veliki uspeh u Italiji jeste. Da pogledamo. Ja mislim da je to novinar Krivokapić. Tako je, da. Da pogledamo tu priču. Jagodinski sportista Rade Panić svoju aktivnu takmičarsku karijeru završio je na najlepši mogući način. Ostvario je svoj san i postao svetski šampion. Skoro 4 decenije snivao je ono što je ostvario u ovoj godini. Rade Panić, svestrani sportista iz Jagodine, postao je svetski amaterski šampion u bodybuildingu. Mr. Fitness uspeh je ostvario u Italiji u konkurenciji još 100 takmičara iz 30 zemalja. I ishrana, i adekvatan odmor, i naporni trening. Znači, sve to stoji iza mene i uspeo sam da to ostvarim, znači, ono što sam želeo ceo svoj život. Ovo nije došlo tek tako, iza mene stoji dugogodišnji rad, 40 godina u sportu, 15 godina samo u bodybuildingu. Osvajanju svetske titule prethodili su višegodišnji brojni uspesi i priznanja širom sveta. Jaka podrška bio mu je i Jagodinski sportski savez. Mi Radeta Panića pratimo već duži niz godina i normalno pomažemo finansijski njegove nastupe kako na domaćoj, tako i međunarodnoj sceni. On se uvek vraća sa medaljama i uvek opravda to što se ulaže u njega.
Rade Panić će posle ovog uspeha i, kako je rekao, krune njegove karijere, nastaviti da radi u sportu koji ga je afirmisao, ali neće se više takmičiti. Rad će usmeriti na podučavanje mladih, kojih je sve više u jagodinskim klubovima. U ovom trenutku, kad sam na krovu sveta, mnogo bolje vidim i nadam se da posvetim tome mladim generacijama, znači da se posvetim mladim generacijama, da oni shvate da u toku svog života imaju neki cilj koji mogu da ostvare pre ili kasnije, samo ako su uporni, istrajni i imaju mnogo volje, znači da u tome uspeju. Veliku sportsku energiju i entuzijazam Rade Panić godinama prenosi na svoje kolege u MUP-u Srbije. I oni i porodica bili su mu jaka podrška u bogatoj i uspešnoj sportskoj karijeri. To kad kažemo porodica, vaša porodica, velika podrška, ali i grad Jagodina. Evo vidite, ovo je jedno veliko priznanje. Upravo ga sada pokazujemo. Dakle, ovo je oktobarska nagrada grada Jagodine za najboljeg sportistu. To je za jedno, zaista, kad kažemo oktobarska nagrada, gde god da se dodeli, pa naravno i Jagodini, je ogromno priznanje i lepo to izgleda. I evo, bili smo u prilici da to pokažemo našim gledalcima. A sada se neko javlja da čujemo ko. Halo, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Zovem iz Republike Srpske, iz jednog malog mjesta na ušću Vrbasa u Savu. Podržavam vas i vaše emisije, redovno vas pratim. Hvala. Pošto sam nekad bila sportista, sport me jako zanima, ništa posebno nemam za pitati. Samo želim svim vašim, odnosno našim sportistima da čestitam prvom Đokoviću i onda svim ostalim vaterpolistima, streljaštvu i tako dalje i tako dalje. A vama čestitam na vašim zanimljivim emisijama koje svako jutro uživam i ne mičemo televizije, imate jako dobre goste i nastavite tako i dalje. Samo pokušajte da tako reći, vlast malo više obrati pažnje na ove naše divne sportiste, da ih podrži, jer oni su i najbolji ambasadori svijetu. Hvala vam lijepo i pozdravljam i vas i sve sportiste Republike Srpske i Srbije. Hvala vam zaista od srca. Nisam stigao da vas pitam koliko ste bili vi u prilici da pratite ovakav jedan sport. Ja sam 4 godine bila u atletici i znam šta znači sport, ali financije su bile presudne i tu smo stali, inače bi bila daleko, daleko. Ide olimpijada, olimpijska godina je. Kako vi vidite kao atletičarka, kolike su na tu šanse? Tu imamo Jasmira Kolašinca, Emira Bekrića, pa ne znam, Ivanu Španović, pa hodače, mnogi su se kvalifikovali sve iznenađujuće. Šta vi kažete sada? Prognoze su velike, pošto je ovo naša godina, pošto je ovo naša godina 2016. krenula ovako kako je krenula sretno, nadam se da će i oni osvjetlati obraz i da će vrlo dobro uspjeti, jer marnivo rade i trebaju svoj rad da se kruniše sa nekom od medalja. Nadamo se će biti ovog puta jedna žetva medalja. To je bio juče gospodin Đorđe Višatski, naš proslavljeni veslač. Ne znam da ste gledali, ali obećao je, Boga mi, jednu lepu žetvu. Da, imamo dobre sportiste, sada će biti. Da, imamo, pa evo, ako to sad malo analiziramo, ne bi bilo loše da malo i to proanaliziramo. Svi oni koji su osvajali, to je rekao Đorđe, ko osvoji neko evropsko ili svetsko odličije, to je praktično ulaznica za mogućnost osvajanja olimpijskog odličija. Šta je, zašto je olimpijada važna? Pa samo, ako ništa drugo, ono svake 4 godine se održava i neko ko ima šansu da 2 puta bude na olimpijadi, 8 godina treba da prođe. U amaterskoj konkurenciji najviši nivo sportskih rezultata. A boga mi sada, ne možemo samo da kažemo, to je sad prevazišlo samo čist amaterizam. Tu se pojavi jedan Đoković, onda to više nema veze sa amaterizmom, ima takvih sportista. Ali naravno da od njega očekujemo najviše odličije i on sam kaže da bi to bila zaista velika kruna. Tako je, bravo. Ova naša olimpijska godina za Radeta Panića znači šta? Kakvi su sada tu planovi? Još ćemo možda malo da pogledamo neku reportažicu ili neko takmičenje, ali da čujem pre svega to. 52 godine, dok li će to da traje? Jer napravljen neki plan u tom smislu, dovde ću pa neću? Da, razumem vas. Pa sve je stvar financija. Znači, eto... Puno košta, znači ishrana adekvatna, puno košta. Jagodinski sportski savez je uvek stajao iza mene na svim takmičenjima do sada.
na našim i na međunarodnim, Jagodinski sportski savez, na čelu sa Draganom, sa Zoranom Gligorijevićem, direktorom Jagodinskog sportskog saveza. Videli smo ga malo pre u prilogu. I naravno Dragan Marković Palma koji podržava, jer ja sam trenirao i kickboks u njegovim Palminim Tigrovima 4 godine dok je on krenuo sa kickboksom. Ajde da nagovorimo gospodina Palmu da se on sa vama malo lati bodybuildinga. Da ga pretvorimo... Ajde sad bez šale, da se neko, ajde, kažem, ajde, kako se to ono kaže, elegantno popunjen, lati ovako, kako bih ja recimo, za koliko bi trebalo da se ja transformišem u jednog supermena? Ne baš tako, ali nekako. Da, znate šta, pre svega mora da prati to lekarske analize da bi mogli da krenemo u neki trenažni. Ne smije da ode kod lekara. Onda je to već... Uhapsit će me. Neće da vas puste posle iz... Neće da vas puste da izađu. Da, kad krene neki profesionalni trener, kao ja sam profesor i fizičkog, znači ja želim da imam lekarske analize svih od najmlađih do najstarijih, da bi mogao da znam o čemu se radi tu, da li je to sve za njegovo zdravlje i ono što je gospodin koji se prvi javio je rekao, znači 3 do 4 puta nedeljno je rekreativno i sasvim dovoljno za svakog čoveka da izdvoji sat vremena u toku jedne nedelje. Znači jedno 3 do 4 puta. Ja se malo šalim, ja bih volio da gospodin Palma dođe ovdje u ovu emisiju da malo pričamo ovakvu skaficu, da vidimo, da razmenimo iskustva. Ja sam njemu, jednom smo se čuli, ja moram sad da ga malo ogovaram ovako javno. I on meni kaže, ma daj, kaže, ko to u 10 sati, kaže, imam ja televiziju, kaže, to u 10 sati niko ne gleda. Ne gleda. Da. A rekao, pa nije, ne bih baš mogao da se složim. Nemoj, pusti ti to, kaže, dođi ti ovdje kod mene, kaže, u Jagodinu, napravimo i neki prilog. A ja kažem, ali gospodine Palma, nije to poenta. Poenta je da u skaficu, ma, pa, kaže, to u 10, hajde to u 10, ma daj, kaže, to u 10 sati niko ne gleda. Rekao, dobro, ako mi tako mislite, gospodine Palma, ako nas slučajno gledate, vidite da se, ako nas gledate, znači da se gleda. Šalim se, naravno, ali šalim se i ne šalim se. Volio bi da malo popričamo svemu o tome. Kako je situacija u tom smislu, kad je Jagodina u pitanju, koliko se sam grad Jagodina bori da pomogne roditeljima da izađu u toj neravnopravnoj borbi sa financijama, tako je, jer zašto? Hiljade dece možda nisu u prilici samo zarad lošeg stanja u porodici finansijskog da se bave nekim sportom, jer roditelji jednostavno nisu u stanju da im plate. Jeste. Pa to je isto kao i sa školovanjem. Ako imaju para, sad će da upisuju fakultete, znači i određene nivoe obrazovanja. Tu sad ima i ono, ako su talentovani, ako imaju veliki uspeh, onda se dobijaju se neke stipendije. Jeste, u Jagodini je to dosta dobro regulisano, znači Jagodinski sportski savez odvaja stvarno za puno sportova, ima puno sportova u Jagodini, znači odvaja za puno sportova, odvaja određene financije, znači svaki sport ima svoju određenu nivo cene koji se ulaže svakog meseca, mesečno. I kakvi su sada, da čujemo planovi, kakva su takmičenja pred nama, pred vama? Pa, takmičenja su uglavnom domaća i posle toga iz domaćih, ako se kvalifikujete, idete na međunarodna takmičenja. Ja ove godine nemam ambicije za takmičenjima, ali sam se posvetio mlađoj generaciji i mom poslu u Ministarstvu unutrašnjih poslova, znači na toj fizičkoj obuci, stručnom usavršavanju svih pripadnika ministarstva, znači mi to radimo. Je bila potrebna neka specijalna dozvola za ugostovanje ili su samo obavešteni? Ne, ja imam tu dozvolu odavno da mogu da vam pričam, da ne pominjemo puno. Pa ne, pa dobro, ja znam kad je policija u pitanju, nije to baš tako, mora da se piše tamo neki dopis, pa onda oni to odobre. Pričamo o sportu, da, pričamo o sportu, samo o sportu pričamo, tako da je to naša tema. Nećemo da diramo druge teme, niti nas zanimaju. Pune novine iz svega i svačega i ajde da napterećemo ovaj naš narod takvim pričama. Ovo su dobri, lepi povodi da možemo i da nešto kažemo. I ja sad predlažem da pogledamo kako nas vreme očekuje. A vreme je, ljudi, nikad lepše. Kad sam dolazio ovdje, sunce obasjelo. Doduše, dok voziš malo kosu pa bije u oči. Nemamo vreme, imamo 2 minuta, nećemo onda sad vreme. To će malo kasnije. Sad ćemo malo da pogledamo još ono što se zove Šabac, Open Šabac, Srbija Open u Šapcu, broj 3, jedna pokrivalica. Dok malo još pogledamo kako izgleda nastup, jer nemaju naši gledalci mnogo prilike da to vide. Može, draga režija, da malo gledamo te slike. Evo, još jedan od nastupa, to je šta bilo? Ovo je... Sad ću da vam kažem, to je nedelju dana pre onog takmičenja što smo malo pre videli. Znači Šabac Open, to znači otvoreno prvenstvo Šapca, može da dođe bilo ko, znači iz Republike Srpske, iz raznih drugih država. Znači kad je Open, to je otvoreno prvenstvo, da. Kako je tu bila konkurencija? Pa ovde je konkurencija
A šta prevagne kod komisije, kod tih koji odlučuju? Simetrija, definicija, mišićna masa, znači proporcionalnost. A ovi elementi kako se sklapaju? Ovi elementi se sklapaju za publiku, uglavnom, znači to sudije čak i ne cene. Znači to se ne više za publiku, zato ja napravim lagani šou sa dve, tri buzike, uklopim to. Zbog publike. A šta oni, kada oni gledaju sve to što smo čuli? Kad je uporedno poziranje, znači kad svi stanu na istu liniju, ima 7 obaveznih poza. A to svi radite? To svi radimo. To nisam video. Niste videli da nismo to... Znači onda se gleda... Tad se ocenjuje. Svi su ispred. Svi su ispred, posle toga svako ima svoj minut, minut i po poziranja. Ovog, da. I u tih minut i po prezentujete ono što vi smatrate da je najbolje i za publiku zanimljivo. Da, publika ja mislim da je uživala i pretpostavljeni naši gledalci su uživali u ovoj priči. Jedna veoma neobična priča ovog utorka pre podne, zahvaljujući našem gostu Radetu Paniću. A Boga mi se trudimo, to je primetila naša gledateljka iz Republike Srpske, da pružimo šansu ljudima koji nemaju tako često šansu da promovišu ono čime se bave neke lepe i vredne stvari, pogotovo kad je ovaj sport u pitanju. I hvala na tome, Rade. Hvala vama. I ako se sjetnemo tamo negde kod Moskve nekog, još neki put... Možemo uz kafu neko popodnevno. Ali tamo, da. Tamo, da. Dakle, sada idu vesti, a posle toga nam stiže onaj gospodin koga smo najavili, gospodin Saša Gajović, glavni odgovorni urednik nedeljnika Ilustrovna politika. Pričat ćemo o različitim temama.